1100 metara je ukupna dužina ulica koje se asfaltiraju u Malom Golovodu, a čija je vrednost radova nešto više od 36 miliona dinara, navela je gradonačelnica Kruševca Jasmina Palurović. Ukupna vrednost investicija svih pet ulica je preko 36 miliona dinara i to je bilo u planu razvoja za ovu mesnu zajednicu i za ovu godinu. Preko puta smo imali pump track, da to ne ponavljamo. Radimo još neke ulice u kojima prvo menjamo vodu i kanalizaciju, a posle će biti i asfaltiranje. Tako da nastavljamo građevinsku sezonu, sve ono što naše mesne zajednice stave kao svoje prioritete, mi to stavljamo u plan razvoja i trudimo se da u toku jedne godine završimo. Dobro je što je lepo vreme i što se građevinska sezona produžava, tako da ćemo stići ove godine sve ono što smo obećali i da odradimo. Mi gradskoj upravi se zahvaljujemo, opštinskom rukovodstvu, svima koji su izašli u susret i građani su zadovoljni zaista. Ministar Gašić je rekao da će i hala sporta da se, kad je bio na otvaranju skate, pa da se radi ovamo stadion i tako da stvarno radimo puno. Puno je urađeno za Malo Golovo. Urađen je gas u ulicu gde je treba. Onda radi se i u Mudrokovcu se radi česma za groblje, radi se u projekat i da se radi kapela, tako da stvarno urađeno je za ovi zadnji od 2012. mnogo je urađeno za Malo Golovo i za Mudrokovac. Pored pomenutih asfaltiranja u ulici Jakova Nenadovića biće postavljene behaton kocke. Ono pri čemu se vodi računa zaista u svim ovim ulicama, zato što su vrlo izazovne, vrlo uske i vrlo nepristupačne za rad većih građevinskih mašina, mi maksimalno sarađujemo sa svim našim sugrađanima i komšijama koji žive u ovim ulicama i trudimo se da svakom od njih izađemo u susret što se tiče i prilaza njihovim dvorištima i određivanja visina da ljudi mogu da nastave normalno dalje da žive i da rade i da imaju besprekorno uređene prilaze svojim dvorištima. Do kraja nedelje se planira, ukoliko vreme bude išlo na ruku, a sve stoji da će ići na našu ruku, do kraja nedelje planiramo kompletno asfaltiranje svih ovih ulica koje smo pobrojali danas u obraćanju vama i naravno, onda nam sledi Blaževačka ulica koja je poslednja na tom spisku i koja je malo zahtevnija i što se tiče pravca i što se tiče dodatnih sokaka koji ka njoj gravitiraju. Mesna zajednica Malo Golovode broji oko 7,5 hiljada žitelja.